Lokalna samouprava ovde izradila halu 100 miliona dinara na rado Sivčana. Imamo još mnogo toga što moramo da uradimo u Zapadno-Bačkom okrugu, ali kad čujete ovo dečiju graju, kad čujete njihovo radostanje, vam je sve lakše. Ja mislim da je ljudima ovde svuda potreban pre svega posao. Mi smo i nešto smo za kulu, za odžake mnogo toga uradili 2012. i 2013. sa Magnom. Čini mi se, Magna je kao veliki sistem uspela da reši sve probleme odžaka, posebno što su odžaci nekako izdvojeni sa strane i velika je tu stvar urađena. Još mora mnogo da se uradi za sela i za Ratkovo i Karavukovo, Lalić, Gračac, Brestovac i sva ostala sela odžačke opštine, ali ono što je ovde i Kula i Sombor, između Kule i Sombora, u Apatinu ćemo kasnije, dakle, za sam Sivac, Kljajićevo i za sve drugo, to je posao. Ja mislim i dalje da je to ljudi da pronađu, da napravimo jednu veliku investiciju za ceo kraj, dakle za Sombor, i da onda jedan deo ljudi odavde pronađe dovoljno posla. To je ono što je za njih najvažnije. Znači, ovde su dobri domaćini, poljoprivredom se bave, žive i Srbi, ali žive i Hrvati, i Mađari, i mnogi drugi, žive svi u miru i lepo, tako da jedna velika i dobra fabrika nam nedostaje za sam centar Zapadno-Bačkog okruga. Eto, to je ono što ja mislim. Pa za Kulu ćemo, dobar dan, srećan rad, zdravo. Za Kulu će biti, u Kuli sam već jednu fabriku otvorio. Čekamo sad ovaj Vicenman da vidimo, da oni za 6 meseci su samo pomerili otvaranje, da to vidimo. Za Sombor nam fali jedna velika. I na tome ćemo da radimo. Ali znate, kad neko krene po ovo Pančevo, sad krenulo, posle CTF-a, sad doće i drugi jedan velikan da ide u Pančevo, pored njih odmah. Baš onako, mnogo volim Pančevo, ali valjala bi nam jedna i u Somboru fabrika, tako da... Eto, prilike za pregovore. Ne možete da pregovarate, ovi su već doneli odluku da hoće opet u Pančevo, neki drugi. Tako da mi uvek govorimo šta je to što možemo, jedna velika fabrika uskoro dolazi u Inđiju. I sad nam ostaju Sombor i Kikinda, to nam je onako prioritetno za Vojvodinu. Izvinjavam se što ste me malo čekali i veliko hvala na veličanstvenom dočeku i gostoprimstvu. Retko imam priliku da sretnem. Retko imam priliku da sretnem ovoliko ljudi, naročito ovoliko dece, i zato sam što je 100 miliona dinara uloženo u ovu halu, što je opština uložila 100 miliona dinara, država, kad god pomalo novca zafali, doda, veoma sam srećan i za okupljanje. Još kad bi ovaj mikrofon radio, i karatiste, i rukometaše, i tenisere, i futbalere, za naše devojčice i dečake, za sve njih, i mnogo sam srećan kada ih vidim u ovolikom broju. Hoću da vam kažem nekoliko stvari koje ćemo da uradimo za Sivac i Zapadno-Bački okrug u narednom periodu. Uz zahvalnost za to što ste uvek bili na strani svoje države, podržavali teške reforme i uvek voleli svoju zemlju Srbiju. I ovde u Sivcu i u čitavom Zapadno-Bačkom okrugu žive ljudi koji pripadaju različitim narodima, ali sam uvek siguran da su ne samo znali da žive zajedno, već da će uvek umeti da žive zajedno u budućnosti, u miru i slozi i na najbolji način u zajedništvu i da doprinose napretku svih naših mesnih zajednica i opština. Ovde u Sivcu u narednom periodu očekujte da uradimo kanalizaciju od 600 miliona dinara, što je nekada bio... Ja znam da je dolazilo mnogo njega, nema opština pare za to, nema za to novac, naravno ni mesna zajednica, lokalna samouprava u celini. Mi smo već za to dogovorili i pregovarali sa Mađarima oko njihovog kredita, 20% naše učešće, 80% njihovo finansiranje. Idemo
u taj posao, idemo u dve fabrike za preradu vode ovde u nedaleko Kuću i u Ruskom Krsturu. I ono što je još mnogo važnije, a pre nego što to kažem, ići ćemo i na čišćenje kanala ovih 6 kilometara koji su nam najveći problem. Dakle, sve ostalo će pokrajina da očisti, to je još oko 5 miliona evra. Time bismo značajno uredili, rekao bih, najvažnije infrastrukturne stvari. Ono što je od presudnog značaja za ceo Zapadno-Bački okrug, posle dolaska jedne velike magne u Odžake, ostaje nam jedna velika fabrika da je dovedemo u Sombor. Ne samo što će da zapošljava ljude iz Somborske opštine, već i delimično iz drugih opština, ali moramo da uradimo taj put i sad razmatramo da uradimo brzu saobraćajnicu. Ono što Nemci kažu Schnell Strasse, po dve trake u svakom smeru, da spojimo linijom istog zapad Sombor i Kikindu, znači Sombor, Kula, Vrbas, pa da izlazimo ovamo na Srbobransku, Bečejsku, Novobečejsku opštinu prema Kikindi. Time bismo, to je nešto skuplja varijanta za nas, oko 420-430 miliona evra, i postoji ova jeftinija, da uradimo ovaj put postojeći, da ga uredimo, rekonstruišemo od Vrbasa preko Kule do Sombora, a da radimo tu brzu saobraćajnicu preko Bačke Topole do Kikinde, koja manje košta, koja je kraća, ali i povezuje manje sredina naseljenih ljudima. Jednu od te dve opcije ćemo izabrati u skladu sa vašim interesima i uveren sam da će to značiti veliki signal za dovođenje novih investitora u Zapadno-Bački okrug. Jer i kada ovo uradimo, onda sam siguran da će i Apatin svima biti bliži i da ćemo novog investitora moći da dovedemo i u Apatin. Kulu očekuje još jedan veliki investitor, to je ono što je važno i zato sam siguran da ćete osjećati značajno poboljšanje u narednom periodu. Ja znam da su ovde plate ispod proseka, ove godine u javnom sektoru povećavat ćemo dodatno plate, računajte za oko 10%. Dakle, nije beznačajno povećanje, naprotiv, penzije ćemo takođe značajno da povećamo i hoću da penzioneri koji su podneli najveći teret reformi osete to i da budu zadovoljni onim koliko i na koji način država o njima brine. Dakle, ovo o čemu sam govorio, ako ljudi hoćemo da budemo pošteni prema sebi, niko nije dugo godina ni decenija, osim kada dođu izbori, nije stvarno i ozbiljno razmišljao o tome da je Ivac i svako drugo mesto, dakle i od Crvenke, Kruščića, gore do Kljajićeva, da nam svako mesto ima kanalizaciju, da svako mesto ima prečistače za vodu i da svako mesto može da razvija svoju putnu infrastrukturu. Ono što ja vas molim, pogledao sam podatke za Zapadno-Bački okrug. Nama godišnje umre 3000, nešto više od 3000 ljudi u Zapadno-Bačkom okrugu, a rodi nam se nepuni 1000, čak i ne 1400 dece. Moramo da imamo više dece, jer sve ovo što radimo nećemo imati kome da ostavimo. Ja vas samo molim i apelujem na vašu svest. Samo da to razumete, jer ako ne budemo imali dece, nemamo kome ni ovu lepu halu, ni sve drugo što smo radili, ni sve ono što ćemo da uradimo, nećemo imati kome da ostavimo. Ja sam vam beskrajno zahvalan na vašoj podršci, zahvalan na svemu što ste uvek imali razumevanja za Srbiju i za njene probleme. I kada smo imali muke i probleme, i kada ih imamo i na Kosovu i god i kakve god muke da imamo, vi ste uvek u svoj narod i Sivac i ceo Zapadno-Bački okrug uvek je u svoju Srbiju, uvek je u svoju zemlju, uvek je u svoje rukovodstvo i na tome vam beskrajno hvala. Zato ćemo umeti da vratimo, umećemo da vratimo kao i u drugim delovima Srbije većim brojem investicija i više novca za komunalnu infrastrukturu, putnu infrastrukturu i svaku drugu vrstu. Ono što ja jedino molim lokalne čelnike, i to ću tražiti od njih, to je da razgovaraju sa vama,
da čuju vaše probleme, da slušaju šta je to što vas tišti i muči i da vam izađu u susret ukoliko mogu. Čak i ako ne mogu, moraju da razgovaraju sa vama. Moraju da čuju šta je to što vas mori, šta je to što vas muči. A vama još jednom beskrajno hvala, vama i vašim porodicama želim sve najbolje. Želim vam mnogo uspeha u životu. Živeo Sivac i živela Srbija! Severno-banatskog okruga Kikindu sa centrom zapadno-bačkog okruga Somborom. Imamo tu jednu samo dilemu i uskoro ćemo je razrešiti da li da ide preko Vrbasa i Starog Bečeja, Novog Bečeja, odnosno preko Bačke Topole. Nešto je skuplja ova prva varijanta koju sam pomenuo, ali u svakom slučaju spaja i veći broj naseljenih mesta i većem broju ljudi bi to koristili. Takođe bi doprinosilo uz razvoj industrijske zone ovde dovođenju velikog ili većeg broja investitora. To je ono što je za nas važno i ja sam zahvalan ovim divnim ljudima na velikoj podršci koju su nam uvek pružili, koji danas pružaju, uveren da možemo još mnogo toga za njih da uradimo. Ove godine će imati novo povećanje i plate i penzija i bez uvećavanja javnog duga, dakle u odnosu na bruto domaći proizvod, mislim da je to važna veza svakog od njih. I važna je ta vrsta stabilnosti, sigurnosti da se stvari pomeraju napred. Izvolite ako imate vi pitanje neko. Evo, Radio Televizija Pančevo, ja bih malo skrenula sa ove teme. Kako tumačite ponašanje delegacije Prištine na sastanku CEFTA u Valoni, gde su gađali člana naše delegacije flašu? Šta vam to govori? Da li se može sa njima razgovarati mirno i da li uopšte Priština želi sa Beogradom i Srbijom da razgovara? Pa kad tad moramo da razgovaramo? Znate, ti razgovori, diplomatija postoji da bi razgovarali oni koji inače ne mogu da razgovaraju. To govori o velikoj nervozi u njihovim redovima, o tome da ne mogu da razumeju da neko, a oni su mislili da su sve završili 2008. godine, da neko i dalje čvrsto zastupa drugačije stavove od njih i da neće da odustane bez obzira na pritiske mnogih zapadnih zemalja. I mislim da kada ste primorani da nekoga na najprimitivniji način gađate flašama, kao što su radili neki i u Narodnoj skupštini Srbije i na nekim drugim mestima, to vam uvek jasno govori, i to u toku razgovora, u toku debate, to vam uvek jasno govori da je neko izgubio živce. Mislim da imaju razlog, ali svejedno mi ćemo morati da se vratimo za stoj, da razgovaramo kad tad, a to će se dogoditi onog trenutka kada Priština ukine takse koje je uvela. Ali u svakom slučaju to nije izraz nikakve nadmoći, nikakve snage, to je uvek izraz slabosti i izraz nervoze. Izvolite ako imate još neko pitanje. Predsjedniče, kako komentarišete izjavu Hašima Tačija da je ujedinjenje Preševa, Bujanovca i Medveđe zapravo san svakog Albanca koji žive na toj teritoriji, a da on radi na ostvarenju tog sna? To je bila njegova objava na njegovom Facebook profilu nakon sastanka, kako on kaže, sa ratnim zločincima i vođama sa tog područja. Nije on rekao ratnim zločincima, on je rekao sa ratnim junacima, verovatno, iz njegovog Google. Pa dobro, to priča već 2 ili 3 godine. Bez veze mi je ta priča. Mislim, u svakom pogledu. Tako da, niti on to može da ostvari, niti oni to mogu da ostvare, niti to ima bilo kakve veze sa realnošću, ali to je sve za njihove unutrašnje političke potrebe. Sad se dokazuju oni Haradina i ko je veći od njih nacionalista i ko može više nacionalnih ciljeva Albanaca da ispuni. Ljudi iz tog dela Srbije ne treba da brinu, ali ne treba da brinu ni ostali građani Srbije. Mislim da imaju u vidu, prvo, da ja nisam kao neki drugi da se busam u prsa i da pretim nekome, ali da ljudi znaju da je tu odnos snaga nije merljiv. Eto, to je najbolje da na takav način kažem, tako da nikakve opasnosti ozbiljne nema. Izvolite. Dobro, a kako vam onda izgledaju priče sa naslovnih strana nepojedinih medija u Srbiji? Evo, danas je objavio da u Kosovskoj Mitrovici nema nestašice, da ima svega, a da se oni plaše više srpskih pretnji nego Albanaca i da su ucenjeni da povuku robu. Da li je to tačno? Ne znam šta da vam kažem. Ne, nisam završila. Ja te novine ne čitam, a potpuno je logično da oni govore isto što govore Haradina i Tači, tako da. To čitam i u svim prištinskim medijima. To pišu i Zeri, i Kohaditore, i kako se zove oni, nekakav Sot i tako dalje. Svi oni to isto pišu, kao i
kao i ovi naši. 5 miliona i ne znam koliko ih je već, tako da šta da radite, nije to nikakva novost i ništa drugačije od onoga što je bio slučaj ranije. Tu postoji jedna sinhronizovana akcija već više od godinu i po dana u kojoj treba predstaviti posebno Srbe sa severa kao kriminalce, kao produženu ruku Beograda, to je valjda najgore nešto što može da im se dogodi, jer bi valjda bilo mnogo bolje da su produžena ruka Prištine. I onda sve vreme govoriti o tome kako su ti Srbi krivi za sve i trebalo bi da ostanemo bez ikakvih podela, bez odvajanja od Albanaca, da živimo u jedinstvenoj kosovskoj državi, čitaj albanskoj državi, dakle, a da se Srbi mnogo ne bune, ali to će sve biti u skladu sa evropskim pravilima i tako dalje. I to provode kroz različite priče, preko lažnih nacionalista kojima kad Palmer kaže više da vas nisam čuo da pomenete Kosovo, oni ni K više ne izgovaraju, a kamoli Kosovo. Dakle, do onih koji su oduvek bili za nezavisno Kosovo, ali mi kao država tome moramo da se suprotstavimo i da uspemo i umemo da objasnimo ljudima o čemu se tu radi. Nema tu filozofije. Tako da, kad god čujete nekog od 1 od 5 miliona, bilo onog što je silovao Srpkinju u Gračanici, bilo Radu Trajković, bilo onog Jakšića što svakoga dana se slika po najskupljim bazenima i ne znam nija gde već. Dakle, tako da, kako bih vam rekao, to što oni govore, tu uvek govori neko drugi, a Srbi svakako ne govore. Srbi imaju svoje predstavnike i ako je toliko lepo dole, voleo bih da neki od onih koji na takav način pišu odu da žive dole, a ne da žive na Savskom vencu i da nam sole pamet sa Savskog venca kao veliki zaštitnici srpskih interesa. Očigledno im je juče zasmetao vaš govor u Lađevcima. Kažu da koristite nacionalističke poruke za Vidovdan, zapravo da niste odustali od takve retorike i da je Vidovdan sveti gral za populizam. Pa kako je to istim tim novinama? Hoćete da postavim i još imam dva pitanja? Ili da... Hajde, postavite sve. E sad, ekonomija. Trnu oku, ono je vaš investicioni plan, ciklus koji ste najavili, pa u tekstu Miše Brkića kaže da je taj plan zapravo odustajanje od reformi, a juče ste odgovorili na moje pitanje povodom kritika profesora Arsića da je da se rast u Srbiji da pada i da je bruto domaći proizvod 2,5% najmanji od 11 zemalja centralne istočne Evrope. Nekako se danas promenila ta njegova izjava. Prvo je rekao da nije dobro što ste poredili neke prethodne godine sa ovom godinom i sada je došlo na rast od 2,1%, kaže da je loš standard građana. Nije, i to. Nije, niste baš dobro pročitali to. Reći ću ja šta je tu tačno pa ću odgovoriti na to. Dobro. On je rekao da je njihov najniži bio rast minus 2,1 i naravno slagao, pošto je bio minus 3,1, a ne minus 2,1. A mislite, minus je zaboravio? Da, bit će. Možda je minus zaboravio. Nije bio minus 2,1, već bio minus 3,1. A maksimum im je bio te 4 godine plus 1,6. Ali šta da radite, to je... Kako je lako kad ste na vlasti da imate najgore rezultate, kad neko ima šestostruko bolje rezultate, onda to ne primećujete. Rekao je nešto mnogo važnije. Rekao je da nije uvećan bruto domaći proizvod, da nisu uvećane plate, da nisu uvećane penzije. Bruto domaći proizvod je uvećan sa 33,7 milijardi evra u 2012. godini, zvaničan podatak, prihvaćen od strane MMF-a, koji su oni uzgred bude rečeno izbacili iz Srbije, a na kraju ove godine očekuje se da bude 45,8 milijardi evra. Ako 45,8 nije više od 33,7, i to za samo 7 godina, onda ja se ne razumem u brojeve. Ali vi razmislite da li je 45 više od 33. Meni se čini da je to malo više, čini mi se, to nisu isti brojevi. Što se tiče plata, plate su bile 337 evra, danas su prosječne plate 463 evra, a svakako će biti 500 evra pre kraja godine. Ako to nije više od 337, onda opet ne znam. Što se tiče gospodina Brkića i drugih koji pišu u ime i za račun Miroslava Miškovića, ali ja nemam problem, pošto ja mislim da on dobro poznaje ekonomiju, nije on razumeo o čemu se ovde radi. Mi, za razliku od onih koji su podržavali, nismo odustali. Dakle, on se bolje razume
od ovih drugih u ekonomiju, nije razumeo o čemu se ovde radi. Mi nećemo ni jednog sekunda da napuštamo reforme. Mi ćemo ovaj investicioni ciklus da uđemo u dogovoru i sa Svetskom bankom i sa MMF-om. Oni su izbacili MMF 2011. godine. Da vam sad ne objašnjam šta im je bio formalni razlog, nisu hteli da pristanu da im maksimalne garancije budu 30 milijarde za javna preduzeća. U stvari, razlog je bio izbor i hteli su da troše pare nemilice, da se zadužuju i baš ih je bilo briga za rast javnog duga. I to MMF nije mogao da prihvati. Dakle, od reformi se tada odustalo. Mi smo se u to vratili 2013. i uspešno ih proveli u delo. Mi hoćemo da pravimo investicioni taj zahvat onoliko koliko pravimo rast na godišnjem nivou, da se to ne bi osetilo na visini javnog duga. Zato smo računali da možemo da uradimo za 4 ili 5 godina 10 milijardi, ali za to rast mora da nam bude između 4 i 6%. A da bi nam rast bio toliki, nam je potreban upravo ovaj investicioni zahvat, zato nam je važna kanalizacija i u Borči, i u Koteži, i u Krnjači, i u Ovči, ali je važna i ovde u Sivcu, važno u Kruščiću, važno u Ruskom Krsturu, u svakom drugom mestu u Srbiji. I to je ono što ćemo da radimo i mislimo da za to ćemo da imamo ogromno opravdanje i to će dovesti do još većeg i boljeg životnog standarda naših građana. I što se tiče Vidovdana, mislim da sam govorio racionalno i ozbiljno, ali postoje neki u našoj zemlji kojima nikada Srbija neće biti dovoljno mala i ponižena koliko bi oni želeli da je vide. Pa bi valjda da mi zabrane, uzred lagali su kako je ovaj aerodrom 100. put otvoran, prvi put je aerodrom za civilni saobraćaj otvoren. To šta su otvarali za poljoprivredne avione i dva mala vojna aviona koje nismo ni imali i koji nisu ni mogli da slete, to je druga stvar. Prvi put je dobio sertifikat za civilne avione da mogu da sleću i da mogu da poleću sa tog aerodroma. Ja ne mogu to da ulazim, zavist je opaka bolest i nije uvek kod svakoga izlečiva. Ali ovo što je mnogo važnije, ne samo da se nisam služio populističkim rečnikom ni juče, niti bilo koji drugi dan, već i na tom sastanku sa Srbima za koje imamo ne pravo, već obavezu da čuvamo identitetska prava našeg naroda u regionu. Nisam tražio ničiju teritoriju, nisam želeo ništa što je tuđe, nisam se busao u prsa i pretio bilo kome, ni velike reči govorio, naprotiv. Govorio sam jezikom običnog čoveka o malim stvarima, o srpskom jeziku, ćiriličkom pismu, o tome šta treba da napravimo zajedno, da ulažemo u škole, vrtiće, bolnice, da pomognemo našim opštinama gde žive naši ljudi, dakle, i van Srbije, ne vređajući ni jednu drugu zemlju, kao što to činimo u 63 opštine Republike Srpske, da uradimo i u Beranama, i u Budvi, i u mnogim drugim opštinama u Crnoj Gori, da to pomognemo kao što smo pomagali Vrgin mostu i Kistanju, da pomognemo i mnogim drugim opštinama od Erduta do Markušice u istočnoj Slavoniji. Dakle, u svakom slučaju, to je naša i obaveza i to je prirodno i normalno da radimo. A ja nikada neću pristati na to da učestvujem u ponižavanju i umanjivanju Srbije da bi neki bili manje nezadovoljni, jer nikad neće biti dovoljno zadovoljni osim da Srbija ne bude potpuno uništena. Ja se borim za jaku i snažnu Srbiju koja može da pomogne svom narodu ne ugrožavajući druge narode, a ne za Srbiju koju će da urušavaju i uništavaju i da je čine užasno slabom kao što su to neki drugi radili. Hvala, srećan rad, vidimo se dalje.